Posle berbe grožđa, vinogradari imaju za sebe opušteniji period godine gde nema previše posla u samom vinogradu. Akcenat se prebacuje na vinarije, dakle sad imaju posla dosta u vinarijama. U vinogradima ono što je pred nama jeste negde kada za to dođe vreme početak rezidbe, ali još uvek je rano za to imajući u vidu vremenske uslove, tako da za sad ide jedan, da kažemo, malo mirniji period u samom vinogradu do negde početka zime, kada će vinogradari polako početi i sa rezidbom. Teška godina, manje grožđa, ali dobro kvaliteta u najkraćem je opis 2019. 2019. godina je bila dosta zahtevna, dosta teška godina sa vrlo teškim uslovima u vinogradu, dakle imali smo jedan period sa jako mnogo padavina, zatim jedan sušni period i tako dalje, ali evo jedna lepa jesen, lep septembar, lep oktobar mesec su doveli do toga da je na kraju kvalitet grožđa ispao zaista iznad očekivanja, odnosno kad je u pitanju prinos, generalno možemo reći da je prinos za jedno 20-30% manji nego što je to uobičajeno, ali ono što je najbitnije je da je kvalitet na zaista visokom nivou i generalno, pogotovo ako imamo uzmemo u obzir kakva je godina iza nas, možemo biti vrlo zadovoljni sa kvalitetom grožđa koje je na kraju stiglo. Dobar kvalitet grožđa trebalo bi da utiče i na kvalitet vina. Prava provjera se očekuje narednih meseci kada vina iz ove berbe budu gotova.